A Majlija band koji postoji više od 40 godina. Svirao je po čitavoj bivšoj Jugoslaviji, ali najviše u Novom Sadu. Priča se da su za jednu godinu imali više svirke nego dana u godini. A u subotu od 20 sati slušamo ih na krovu promenade. Tim povodom naš gost je Bogoljub Banjac, poznati kao Čombe. Dobro nam došli. Dobro vas našao. Svirate, kao što sam rekla, često u Novom Sadu, ali duže vremena nije bilo ovako neke veće svirke. Izvini, nije baš nešto za hvala. Ja bih volao da smo se sad sastavili i da smo postali sada. Dobro, kažem, svirate često u Novom Sadu, ali neko duže vreme nije bilo ovako većih svirki. Nije ovako malo, da, malo spektakla, malo glamura i tih stvari, što nama prija. Pod lepim nazivom Snove ne dam, pa ne date mi snove već, da, ne date ih već, evo, 40-ak godina, je li tako? Pa u principu ceo život je, tako je ispalo, znaš, mi se pravimo pametni, nepametni, jer smo otišli i došli tu gde jesmo. Znaš, nema tu neke pameti, kao da nas je život namestio, ali... Da ti kažem, to mi radimo dosta pošteno. Znaš, onako, izgaramo u tome i zaključili smo da je ta muzika nas izabrala. Ali ipak to su imati 40 godina puno svega. Ali osjeti to publika i imate dobro novosadsku publiku, poseban neki odnos sa novosadskom publikom koja je važna da je onako dosta zahtevna. To se isto desilo, da. To je baš isto neka vrsta fenomena. Fenomena, da. Ali da te voli... Mislim, toliko svirki u jednom gradu, autorski brend, mi ne sviramo tuđe. Znaš, i ovo je... To je stvarno, ja ne znam da objasnim. Nič želim, bitno je da je dobro. Da, za tih 40 godina rodilo se i dosta deca, ali dolaze sad i roditelji sa svojom decom, tinejdžerima, a sad imate mešano. Ima milion pričica koji nam ukrašavaju život, jel, kroz tu Amajliju i kroz te događaje i ta roditelji, deca i mnogo brakova je. A kad spominjem decu, deca sad već i sviraju Amajliju, podmladili ste ovaj band Mlađa krv. To je isto interesantna priča, to je otišlo, to smo sad polako primećujem da... Eto, recimo, ta naša deca su ušla, nema problema, jer treba 40 godina izdržati sa istim ljudima i kako ko ode svojim putem, automatski uđe neko. Vrlo je lako. Znači, ide vam bend za održavanje. I šta da očekujem na ovoj svirki? Sve hitove? Po ništa, ljubav, emociju i to. Malo ćemo na talasima alkohola i ovih... Pa možemo i bez alkohola, možda. Malo, da, bit će tamo šankić. Znaš, to je naš neki folklor i mislim da treba ljudi da se opuste kao što uvek i rade, jel? Na naši korist, pošto se i mi opustimo. Tako da je ovaj... Jel, da ne opuštamo baš mnogo naše gledalce. Onaj koji je najbrži dobit će dve karte. Mora da se javi na 487-0716. Dakle, brzi prsti. Da, a kažete, hoće biti nekih novih svirki, 6 zvaničnih albuma, je li tako? Hoće biti neki novih pesama, neki novi album, što ste bili kreativni za vreme ove korone? Ima sad najnovija pesma Mamuti, koja isto dosta dobro prolazi. Što kao ja sad, a vidim po publici. Znaš, jel... I tako da nema problem sa pesmama, ima novih. Ima, ali će doći i one na red. Jako je teško, pored ovih starih, da sviramo nove. Padne nekako, opa, izvinjam se, padne atmosfera. Znaš, meni bar lično, možda ja grešim, grešimo dosta stvarima, ali tako se osjećam. I onda teško mi je da izbacujem na svirkama, nema više tog, te vrste se snimi CD, pa single, pa se reklamira. Jer uvek se pre pesma na radiju probila, pa se ljudi čuli, pa onda postane to što postane. Kako se danas probija rock and roll pesma? Mislim, mora biti jako dobra. Ja ne znam, mislim, to sad svi ti što prave hitove, to je strada, to nema veze s mozgom. Ali tako te pesme koje svako od nas u životu ima, bar 5-6, baš da se najviše, evo ja se ježim kad me čujem, recimo da izazove to pesma, to mora se desi. I onda, znaš, tačno kao da mi to i gledamo kao živi organizam, i te pesme, i nas, i kao benda, i znaš, diše se, ima mana, ima vrlina, ali nekako se tu plovi ovim Panonskim morem. Pa dok li stigla. Ovaj prostor na krovu, lep, zahvalan za koncerte. Falilo je malo tih ovaj... Futuristički skroz je, fali. Pa toga nema. Te vrste, mislim... Samo da bude lepo vreme. Jeste gledali vremensku prognozu? Ne zanima me, pošto mi, znaš, kao Majlija, nemamo briga sa glupostima. Nosite neku Majliju za vremensku prognozu ili... I to je druga strana medalje, da. Ako nas ima, nema problema. Onda se družimo u subotu na krovu promenade. Hvala vam puno na izvenom vremenu za razglednice. Pozdrav.